Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, vi gledate emisiju Otvoreni ekran. Sledeće nedelje u Beogradu počinje filmski festival Fest i oni malo stariji se sećaju da smo zbog tog festa nekada padali u nesvest. Ja se jako dobro sećam onih prvih velikih redova u Beogradu i u Srbiji, dalekih 70. godina prošlog veka, kada su ljudi čekali karte za fest. Posle smo imali neke druge redove, ali nećemo večeras o tome govoriti. Mnogo toga se promenilo od tih prvih dana festa u Beogradu, ali ono što se sigurno nije promenilo jeste, nisu se promenili zaljubljenici u film. Pre nove godine, uoči nove godine, dakle još u onoj 2017. godini, naš prijatelj, koji je često gostovao na ovoj televiziji, Đorđe Randelj, pokrenuo je seriju razgovora na temu književni klasici na filmskom ekranu u američkom kutku u Novom Sadu. I evo prilike da večeras ponovo razgovaramo sa Đorđem Randeljem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Ja sam već pretplatio. Pa nije, niste dugo bili, evo malo pre ste rekli da niste još uvek sedeli, da niste dugo sedeli ili niste sedeli u ovim foteljama. U ovom studiju nisam još bio. Da, bili ste u ovoj emisiji Presek. Dakle, navikli smo se vama da razgovaramo o vašim knjigama. Predstavljali smo vaše knjige u našim emisijama, pre svega knjiga o Patrijarhu Pavlu, o Bibliji. Govorili smo u više navrata o književnom festivalu koji ste pokrenuli pre nekoliko godina na Brodu Cepelin, ali evo, još nismo sa vama razgovarali o filmu. Pa moram da vas pitam, otkud ta ideja da pokrenete seriju ovih razgovora? Čak da me tako predstavite, ispadam kao neki specijalista opšte prakse. Da. Ali nisam to, to je jedna novinarska širina koju mi sebi možemo da dozvolimo. Novinari koji ceo vek kao univerzalne neznalice, gde ima dosta istine u toj podsmevačkoj definiciji novinarstva univerzalne neznalice. Jednostavno, širina interesovanja, širina poznavanja, širina obrazovanja utiče i tekako na plitkost. Namerno ne kažem dubinu, nego plićake neke. Jer vi sad u ovu flašu vode, ako razlijete u ovu čašu, već će biti niže, ako je razlijete u neku tepsiju, ona će biti sasvim plitka. Sasvim plitka ovako deluje impozantnije, ona liči na stručnjaka uže specijalnosti, na nekog fah idiota, a ova čaša više liči na novinara koji malo šire ide. Dobro, meni je film obsesija od malih nogu, jedan film kao zvani želja, zvani čežnja, zvani ljubav. Nisam ja jedini, to je cela naša generacija koja je na neki način i vi ne mnogo mlađi od mene, nego taman pristojno mlađi od mene. Pripadate toj generaciji koja je čekala nedeljama da se neki film pojavi, da stigne u naš grad, u naše selo, da stigne i generacija koja je puno čitala i koja je volela da vidi književne klasike, da vidi na filmskom ekranu, to nam je bio specijalni doživljaj, da vidimo Rat i mir, da vidimo Anu Karenjinu, da vidimo Prohujelo s vihorom po velikom romanu američkom i tako, da vidimo Quo Vadis, da vidimo Spartaka, da vidimo Moby Dicka, da vidimo 10 Božjih zapovesti po najvećoj knjigi ikad napisane po knjizi, po Bibliji, po Svetom pismu Starog i Novog Zaveta. I jednostavno učinilo mi se, pogotovo što je hollywoodska produkcija toliko ogromna da ona ima poseban jedan poseban žanrovski ogromnu prostoriju žanrovskog filma po književnim klasicima, filmova nastalih po književnim klasicima. Dakle, ne mislim na one velike pisce američke koji su otišli u Hollywood da budu scenaristi onih njihovih koještarija kao kaubojskih i krimića i tada, nego da su baš na osnovu njihovih velikih kapitalnih književnih dela koje su dobila Nobelove nagrade, koje spadaju u najozbiljniju književnost, na osnovu toga su kasnije neki drugi ljudi pokušali da naprave, da ekranizuju ta velika dela. I Boga mi uspevali.
Boga mi, uspevali. E sad, zašto sam se ja drznuo da uđem u taj prostor? Ja tu sad sam napravio seriju predavanja za američki kutak tu u Petra Drapšinu u Novom Sadu, kod nas ima jedan fini američki kutak već godinama, u kojem se održavaju jazz festivali, sesije muzičke i tako dalje. Pa ajde malo i u filmu da pričamo. Ja sam se drznuo to da uradim zato što se radi o dve umetnosti. Radi se o velikoj umetnosti koja se zove književnost i o velikoj umetnosti koja je filmska umetnost, koje su naravno različite. Ali imaju jednu zajedničku crtu, to je da su obe narativne. Dakle, srodne su na neki način. Ja ne bih mogao da plešem o arhitekturi ili da pevam o slikarstvu ili da slika peva o simfoniji Beethovenove, ali o filmu se može pričati pripovedački, literarno, a literatura se može snimiti na film, zato su to dve srodne delatnosti. E sad, da su ovi u američkom kutku zvali bilo kog rasnog filmadžiju ili bilo kog velikog pisca, oni bi imali jednostrano tumačenje, imali bi subjektivno, jer su ovi strašno narcisoidni jedni i drugi. Treba bude neko sa strane, a to je baš jedan mator, iskusan novinar, vešt, ja nisam možda preterano pametan, sam strašno vešt u toj mojoj profesiji i imam neki praktični um. Dakle, i zakoni fizike i optike kažu da treba iz daleka neke stvari pogledati pa se bolje vide. Iz nekog rakursa da pogledamo jedno i drugo. Vi danas, retko koji literata će priznati da je po njegovom delu snimljen film koji je snažniji od njegovog romana. A i to se dešava. Da je snimljen film koji je dostojan njegovog romana, i to neće da priznaju. A s druge strane, filmadžije, koji samim izborom tog scenarija, dakle, izborom Ane Karenjine ili izborom, oni priznaju već unapred, priznaju da je to ogromno delo, da to samo treba filmovati, oni bi nekako, da to ostane u senci, da bude da su ceo taj film oni napravili. Da se to što manje spominje scenarista i pisac celog dela, da se što manje spominje, a moja režija, a moja gluma, a moje ovo, dobro, da to mnogi, bude glavni. Mnogi znaju za film, a ne znaju za književno delo, jer su gledali film, a nisu pročitali to književno delo. E, upravo o tome ja vodim te moje književne, te moje filmske razgovore i ta američka predavanja, o tome koliko je u stvari ta neka surevnjivost ljudi koji žive samo od knjige, ljudi koji žive samo od filma, ta neka surevnjivost koliko u stvari treba da se zaboravi, a treba se priča o tome koliko jedna umetnost može da pomogne drugoj, a to je očigledno, to je ogromna pomoć i na međunarodnom planu i na našem domaćem i u srpskom filmu. Malo pre smo vi i ja pričali vi ste krenuli priču o povodom pokojnog Nebojše Glogovca, o filmu Ubistvo s predumišljajem po poslednjem romanu Slobodana Selenića. To je jedan od najboljih primjera koliko je taj film pomogao romanu, jer je roman izašao par meseci pred početak rata, a i film je snimljen nešto, već je rat počeo, već su dolazili ovi sa Plitvica, donošeni ranjenici u Beograd, i pošto za romanu treba malo da odleži, da ga narod otkrije, da se taj roman niko nije pročitao. I onda je odgledao film koji je fenomenalan, koji je sjajan, koji je jedan od najboljih ekranizacija, ne samo srpskih, nego i uopšte u svetskom filmu. Možda služi kao primer, bit će sigurno udžbenički primer i na akademijama. Kako je to dobro napravljeno, to je i Srdan Golubović kriv je naravno Nebojša Glogovac, kriva je Branka Katić, koja je sad napravila hollywoodsku karijeru veliku i Cvele je tamo, Cvetković i svi su tamo glavni. I Ljubiša Samardžić, pokojni siroma, gledam neki put, neki oveče film, pola ih je već gore. I Bata Stojković u jednoj kratkoj epizodi, vrlo kratkoj, da, u filmu. Da. A takvih primjera imate, takvih primjera u svetskom filmu ima nebrojeno, da je film pomogao da se otkrije delo. Pa i samo Prohujelo sa vihorom, Margaret Mitchell,
taj roman je veliki roman, ozbiljan roman. Jako malo čitan kod nas i retko prevođen. Večernji novosti su ga prevele posljednji put kad su ona trafikama prodavale, ali to su toliko tragični prevodi da bolje da ih i ne spominjemo, da bi se malo zaradilo, je to Manjo Vukotić. Ali je posle tog filma koji je snimljen u onom onako raskošno, onako bogato je snimljen, da prosto ljudi ne veruju da je snimljen 1939. godine. U polikoloru, u fantastičnim kadrovima s masovkama, onim Claire Gable, Vivian Lee. Posle toga je prodato 20 miliona knjiga. Da, ali da ne zaboravimo da sve ovo što se dešava u američkom kutku jeste i zahvaljujući Kulturnom centru grada Novog Sada, je li tako? Jeste. I razumevanju direktora Bojana Panautovića koji nam je to omogućio. U stvari, tu je najveće zasluge bi ja dao Zoranu Surli, koji je urednik u Novosadskom reporteru, koji je u stvari smislio tu ceo taj projekat. Meni to ne bi palo na pamet, da ja sad to... A do kraja će ispasti da ja od toga imam knjigu. Ja to tako već i pišem kao knjigu. Poslao sam vama prvo predavanje moje koje ima preko 10 kucanih strana. Dakle, 10 takvih predavanja, to je knjiga o američkom filmu i američkim... Vi pre svega da govorite o američkom filmu. Vi ste bili pre nekoliko godina u Americi i nosite neke utiske u Americi i nekako ste i o tome govorili na tom prvom predavanju ili prvom razgovoru o ekranizaciji književnih dela. Pa ja sam, to je bilo pre 6 godina i malo sam zakasnio zbog tog festivala na Brodu koji je prevazišao sve moje neke planove, ispoje. Ja sam mislio to tako bude nekoliko književnih večeri, to je ispo sad najznačajniji književni festival u državi. 108 književnih večeri, došlo 20 dobitnika Ninove nagrade, koga god zovem, svi nared čekaju. Ja znam da već neki čekaju. Vida Ognjenović mi je bila 4 puta i 3 pozorišne predstave mi dovela. Imao sam monooperu, što niko ni ne zna da postoji monoopera, znaju za monodramu. Imao sam monooperu, učenicu moje sestre i sad asistentkinju, Pamela Kiš i Gnjatov, koja je jedan anđeo, ne zna se da li je lepša, da li je pametnija, da li je finija iz Novog Kneževca, da li je bolji sopran, što je naravno najvažnije, i da li je bolji pedagog. A pedagog će sigurno biti dobar, čim je pored moje sestre. Da. Onda ne primimo digresiju, da se vratimo, da nedavno je bilo... I to u Americi sam ja tu knjigu već praktično, pre 6 godina sam ja nju malo te ne završio. Jer sam krenuo na licu mesta, ja odmah sedem i pišem feljtone. Ja sedim 10 dana u Njujorku i 5 dana ostanem u dvorištu svoje kuće iznajmljene i kucam i čitam beogradske novine i novosadske. Da. Na internetu, jel, čitam i uopšte ne idem da šetam po Njujorku. I piše o Marku Twainu, na primjer, koji je umro pre 100 godina. Pa da. Dakle, u Americi sam saznao puno, ali najviše sam saznao pre nek što sam uopšte otišao tamo. I knjiga će mi se zvati Amerika bez titlova. Otišao sam prvi put u Ameriku i nema titlova. Prvi put vidim nešto američko bez titlova i nije mi jasno šta je. I mnogo mi je lepše kad ima titlove ovde u Novom Sadu. Najlepše se vidi Amerika iz Novog Sada. Da, ali upravo ste baš o tome govorili, da ste Ameriku upoznali pre nego što ste otišli u ovim već, jel tako, kasnim godinama, da kažem, ipak malo, jel tako, niste kao mlad čovek, da ste Ameriku upoznali preko filmova, kao i većina nas, jel tako? Da. I to, Boga mi, od tog festa kojeg ste sad spomenuli na početku, od tog festa smo mi smo u stvari na festu saznali šta je film. Ja sam bio šokiran kad sam vidio Little Big Mana, velikog malog čovjeka sa Dustinom Hoffmanom. Ja sam mislio, to je verovatno prvi film koji sam ja gledao u životu kako treba. Da. Ja sam pre toga gledao film kao zabavu. Film su inače u početku izvali Zabava za nepismene i Kultura za nepismene. I pogotovo kad je bio crno-beli, samo odeš pa gledaš. Da. I govori se na Englezi ga gledaju, pošto nema titlovanja, jel? Ne mora da bude pismen da bi ga pratio, a da bi čovjek čitao lektiru mora da bude pismen.
sad mi pobegla misao. Da smo Ameriku upoznali. Od festa. Mi smo na festu. Do festa smo mi mislili da je to zabava, da su to westerni, da su to američki westerni, francuski krimići, Alain Delon u Balon Mantilu, Jean Gabin, inspektor Megre i tako. A romani po Agati Kristi dalje nismo išli. Socijalne priče, je li tako, u italijanskim filmovima? Da, socijalne priče, i to smo manje gledali. Uglavnom su bili kauboji indijanci, beli i crveni, jer mada su indijanci uopće nisu crveni, ne znam što. Zašto iz ovo crveno košci. I sad ja gledam Little Big Man, Dustin Hoffman, mali, čopav, gurav, nikakav, ružnjikav, oko njega indijanci neki fini, pošten svet, pone poglavica mudar, kao što je poglavica uvek mudar, samo što ga mi prikazujemo u onim prvim rasističkim filmima kao nekog koga treba istrebiti. Oni su istrebili 80 miliona indijanaca. Mali veliki čovjek i Plavi vojnik su zapravo prva dva filma. Prva dva ozbiljna filma koje smo gledali u životu. Američka filma gde se u drugačijem kontekstu prikazuje ta borba sa indijancima ili osvajanje Amerike od strane belaca. Da. Ja sam u stvari u američki utak ušao zbog toga što još od pre 6 godina znam da ću završiti knjigu putopisa iz Amerike i da će ta knjiga biti nešto što ni u jednoj drugoj državi ne bi pomislio da napišem. To će biti knjiga o Amerike kroz film. I najveći junaci američke civilizacije su Charlie Chaplin i Woody Allen za mene. Jer jedina dva noviteta koje je doneo 20. vek, najnapredniji i najgori od svih vekova do sad, sa dva svetska rata i revolucijama i šta je na oktobarskom, jedina dva noviteta koje je doneo 20. vek su film i Amerika. Sama ta Amerika. Jer ta Amerika do Prvog svetskog rata praktično, ona je bila tako velika i tako bogata i poljoprivredna i sve, ali ona je u svesti Evropljana nije postojala. Postojala u rangu neke Argentine, Brazila i šta ja znam, dok nisu došli da nas spasavaju 1917. Iz Prvog svetskog rata i to sve ponovili u Drugom svetskom ratu. Bez Amerike ja ne znam šta bi bilo. To je bilo tu negde da prevagne, hvala Bogu, u Rusiji su u Drugom svetskom ratu jako odigrali. I, nažalost, 20 miliona ih je izginulo, ali Prvi svetski rat, ja ne znam kako bi se završio, a kako bi posle govorila cela Evropa, da li bi govorili Nemačke ili ne bi, i da li bi to bilo neko tlačenje, i da li bi to bilo istrebljenje Slovena, istrebljenje, bolje da ne pričamo o tim nekim paralelnim istorijama. Uglavnom, Amerika kao bum, kao jedan ogromna civilizacija, ogroman svet, ogromna ekonomija, ogromna kultura, je stigla tek posle Prvog svetskog rata. Dakle, ona je proizvod 20. veka i film. Film koji je nastao u Parizu, kod Limijera, krajem 19. veka. Ulazak voza u stanicu. Da, ulazak voza u stanicu i kasnije krenuo sa Meliesom, baš u umetnosti. Melies je snimio Let na mesec, odmah Ljudi na mesec, po Žil Vera. Onda mi ne da mi... Ne da mi Zoran Surla, koji je autor tog projekta, kaže, nemoj, kaže, sad u Žil Verna, kaže, kad je to američka književnost i film. Pa rekao, znam, ali Hollywood ga je podigao, Žil Verna. Prvi film Meliesa u Parizu, prvi umetnički film je baš po Žil Verna. Let na mesec, pa posle 20.000 milja pod morem, pa posle toga Put oko sveta za 80 dana, ne nešto najmaštovitije, najlepše što sam gledao u celom svom detinjstvu, ako ne i u životu do danas. Najlepše i najveselije i najmaštovitije. Lola Đukić napravio parafrazu, naš srpski put oko sveta, Jovan Čelisić iz Jagodine. Ali to je zanimljivo da Amerikanci su snimali filmove po tuđim, da tako kažem, književnim delima. Znači, nisu insistirali samo na američkim piscima. Ima mnogo dobrih filmova. Vi ste sada spominjali malo pre Anu Karenjinu i Rat i mir. Ima bezbroj ekranizacija tih velikih ruskih romana, Zločin i kazna. Ono što su radili Amerikanci. Henrik Sienkiewicz. Istin Jankijevića, da. Konačno najveća knjiga
najvažnija knjiga u istoriji, Sveto pismo, Biblija, nije američki proizvod. Da, da. A oni su po njoj snimili 10 zapovesti. Cecil DeMille je snimio i 10 zapovesti i Samson i Dalila i ovoga Daniela, knjiga proroka Daniela. Ja, to su tako impresivni filmovi. Ja sam naravno 10 zapovesti kao sveštenički sin i na veronauci, ali ja sam 10 zapovesti gledao jedno 20 puta. I meni je, priznaću vam, meni Mojsije danas govori engleski. Glasom da. Charltona Hestona. Ja kad Mojsije, pomislim na Mojsije, ja vidim Charltona Hestona. Šta da radim? Šta da radim? Ja, koliko se sećam, kad sam prvi put gledala taj film, mislim da nikada nisam videla veću gužu u bioskopu nego kad se prikazivao film 10 zapovesti u malom mestu u Kovačici, gde su tada valjda prvi put ušle u bioskop i žene ili stari ljudi koji nikada nisu bili u bioskopu, ali došli su da vide film 10 zapovesti. Gospodine Randelj, koga ste do sada predstavili u Američkom kutku, o kome ste govorili? Pa, govorio sam o Hermanu Melvilleu, o Hemingwayu, o Johnu Steinbecku. Steinbeck je, mislim, najveći pisac 20. veka američki, tako da nije istina da su sve američke Nobelove nagrade za književnost dobili Jevreji, dobio je Steinbeck, on je Nemac. On je Nemac. Poreklom, da. Da. A ovaj, Herman Melville je napisao 1854. Moby Dicka. To je njihov roman 19. veka najveći. U to vreme u Rusiji su napisani najveći romani koji se nikad neće dostići, a to su Dostojevski, Tolstoj, Gogolj, Turgenjev, tad su pisali, Čehov nije pisao romane, ali je drame pisao, fantastične i pripovetke. I to mi je jako zgodno kad pričam o ekranizaciji, baš povodom Hermana Melvillea, kad pričam o ekranizaciji velikih književnih klasika, onda probam da shvatim vreme u kojem je to delo, ta knjiga završena i vreme 100 godina kasnije kad je taj film sniman. Tu i te kako ima uticaj. I te kako se vidi se na filmu da je sniman 1956. godine, dakle 102 godine posle ovaj romana, da je sniman posle Drugog svetskog rata, u vreme opšteg optimizma, u vreme velike izgradnje Amerike, Maršalovog plana, a da je roman napisan 15 godina pre pada robovlasničkog sistema u Americi. Amerikanci su do građanskog rata, do 1867. godine imali robove koji si mogu da ubiješ ovako, da ne odgovaraš uopšte. Kao crnačke robove, kao do duše i 102 godine kasnije se nije smelo snimiti da se belac i crnac poljube. Nije se smelo snimiti. Imali su autobuse posebno za bele, za crne, toalete. Dobro, i prvi zvučni film u kome je crnac zapravo nije crnac, nego je belac koji je... Al Jolson, koji su naviksani. Jeste, koji je, ofarban. Jeste. Nije mogo da glumi crnac, nego je glumio belac. Ali Hemingway je zanimljiv, je li tako? Ja ne znam da li postoji roman po kojem nije ovaj snimljen film Hemingway. Da, da. Pa i kod Steinbecka, Steinbeck je bio jake teme, ali on je bio južnoamerički raspisan, onako barokno, onako sa puno epiteta, sa puno opisa prirode. Ja jako volim Steinbecka, zato što su u svim njegovim romanima prepoznajem neke predele Bačke, Banata, povrće, voće, da se to nosi na pijacu, da se to proda, od čega su živeli moji dedovi, ja se sećam toga, ja sam išao u gimnaziju kad prodao sam dedi grožđe na pijaci, na Ribilju pijaci u Novom Sadu i ponosim se time. Ponosim se što sam nosio u korpama i prodavao i merio na kantar i sve. To miriše kod Steinbecka, mirišu mu romani, miriše film. Ja kad vidim da zalivaju kupus, meni sve miriše. A da. I po Steinbeckovim romanima je snimljeno 6 filmov. Od Istočno od raja pa do ovi Plodovi gneva,
sa Henry Fondom. A kod Hemingwaya je snimljeno sve što je on napisao. Po ja svemu je snimljeno. Da je sve, da. I to je, Hemingway je u stvari, mnogi će vam anglisti reći, profesori književnosti, ja ne znam zbog čega je Hemingway tako velik pisac. Ja im to šapnem, oni kažu, pa kad saznaš, objasni mi. Možda zbog interesantnog života, možda je. On je bio zato malo, bio zanimljiv, da. On je bio malo prevarant i bio je, i pogodio je kako će disati ljudi u 20. veku, da će, on je išao na snažne teme, na kratke teme, na ubrzane teme, na zgusnuti život, a zgusnuti je život kad je rat. Kad je rat, onda ti je nedelj dana kao godina. Onda ti je jedan dan kao godina. Onda možeš pre podne da ne znaš šta će biti uveče. A ja sam bio ratni izveštač na Kosovu i pogde gde. To je neko sasvim drugo shvatanje vremena. Sve je tema za novine, sve je tema za roman. Recimo, vi sada vidite da ja napišem da u opsadi Vukovara, gde sam također bio, napišem da ima jedna prodavnica koja je jako dobro snabdevena. To je vest. A da napišem da na Telepu ili ovde, na Vidovdansku, gde smo sad na... Vidovdansku na Vidovdansku naslju, da ima ovde sada ćoškana prodavnica koja je snabdevena, vi ste reći, ja pričam koji je šta. Da. To je normalno, da tu ima prodavnica, da je ona naravno da u njoj svega ima. A to tamo nije normalno, to je tamo čudno, to je tamo podvig, sve je podvig. Dakle, Hemingway je išao na zgusnuta vremena, on je okeane prelazio da bi stigao do ratišta, do tih frontova. Orijana Falači je okeane prešla, iz Italije otišla u Vijetnam. John Reed je došao iz Amerike kod Lenjina u oktobarsku revoluciju. Egon Erwin Kiš iz Austro-Ugarske je išao u Meksičku revoluciju da napravi knjige o Meksičkoj revoluciji. I napravio. I ovaj Rus snimio film Viva Meksiko. Eisenstein. Da. Pa da. Još se čuva taj film. Rekonstruisali su ga, nešto su ga. Reparirali. Da, ali kod Hemingwaya, da, završte. I Hemingway je jako, jako puno lagao, što mu ja uopšte ne zameram, jer umetničko delo, literatura, lepa književnost. Ja sam to njemu zamerao kao novinar koji je publicista i dokumentarista. I kod mene je činjenica svetinja. Kod mene je svetinja da li si ti Mirjana ili Mira. Tu ne sve biti greški. A on piše... Fantazija i mašta i imaginacija, to je jedno oneobičavanje stvarnosti, a ne laganje. To je jedno dodavanje, hiperbolisanje. On je izašao kao heroj iz Prvog svjetskog rata, molimo slepo, on je 900. godište. Kako on može biti heroj? Da. Kad je 900. godište, Prvi svjetski rat se završio u novembru 918. godine. Pa je bio strašno ranjen na talijanskom frontu, gde ni nije bilo fronta, neka pozadina kod Gorice tu, na slovenačkoj italijanskoj granici, vozio je bolnička kola. Prvo, otkud mu vozačka dozvola sa 16-17 godina da vozi bolnička kola, a to što je bio ranjen u potkolenicu, to svako od nas se rovašio na skijanju. Tako. Ovo snimljen je jako lijep, ljubavni film. Ali onda njega kao heroja donesu u bolnicu, pa se bolničarka zaljubio u njega, pa se on zaljubio u nju. Mislim da je Sandra Bullock, kako se... A to je mašta. Ali htela sam da vas prekinem, Starac i more je vrlo zanimljiv film, pre svega. To je veličanstvo. Dakle, Spencer Tracy u bukvalno filmu u jednom kadru. Monodrama. Da, monodrama, da. Monodrama na filmu. Ali film koji te drži od početka do kraja. To je najveće čudo što je to monodrama. Vidite, ima u teoriji književnosti, ima nekoliko knjiga koje u naslovu imaju Sancho Panza. Zašto postoji? Poslednja knjiga u tome, to ću na kraju doći, je Smrt Sancho Panze, Milivoj Solar, veliki profesor Zagrebačkog sveučilišta. Zašto je Sancho Panza uveden u prvi veliki evropski roman u Don Quixota? Zato što Don Quixot, ako ne može da funkcioniše bez nekog kome će da objašnjava šta on sad radi, kud on sad ide i zbog čega on sad napada te vetrenjače, mora da bude dijaloga
On priča s njima, u stvari se obraća nama čitaocima, koji ćemo uzeti tu knjigu pa da nam bar malo pomogne, da nam malo bude jasnije kako on... I taj Sančo Panca je uvijek mali debeo priglup, da bi mu se više objašnjavalo, da bi mu se u nekoliko puta moralo ponoviti, jel? Dakle, to je jedini film za koji ja znam, a gledao sam hiljade filmova kao i vi, kao i cijela naša generacija, jedini film za koji ja znam gdje nema Sančo Panca. I ima Spencer Tracy, stari ribar, to je vjerovatno bilo jako jeftino s njim i taj film, tu nema tri glumca. Tu ima u prvom minutu ima neki kafeđija, u posljednjem minutu ima dva, tri turiste i jedan dečko koji trči prva dva minuta oko starca i dočekuje ga posle, u posljednja dva minuta oko starca. Dakle, to sve košta. Kako bi sada ove nove generacije doživjale taj film kad nema ono jurnjave automobilima, kad nema ono, ne znam, 20 mrtvih već u prvom kadru filma? Ne bi ga doživjale, ga ne bi ni gledala. Da. A nisu ni čitali. Prvo dva minuta ga stajalo. A nisu ni čitali, da. Ali već da sam spomenula mlade, ja zaista imam razumevanje i mi smo, taj sukob generacija uvek postoji, jel tako. I možda naši roditelji nisu nas razumeli kako se nama dopadaju neki američki filmovi. Ali ono što je meni sada interesantno, a to je već pojava nekoliko decenija unazad, da mladi sve manje čitaju, i da onda traže, ali tako, da li ima negde taj film da pogledam, da ne čitam Anu Karenjinu, a hvala Bogu, bezbroj ekranizacija Ane Karenjine, ili da ne čitam Rat i mir. Dakle, da li može, evo sad smo došli do tog možda najbitnijeg pitanja, da li ipak film može da zameni književno delo? Bez obzira što ste vi malo pre rekli da je možda neki film i uspeo da prevaziđe i da bude bolje od književnog dela. Da li ipak treba... Dobro, to sam pretero, ali da bude ravan to... Da, to je moje pitanje. Na primjer, sada smo i pre emisije i u emisiji spomenuli ubistvo predomišljaja. Da li nekada... Da li treba prvo pročitati knjigu, pa onda gledati film? I da li možete da se razočarate? I da li ste se vi koliko puta razočarali? Pa, to šta prvo uraditi, pročitati ili pogledati film, to se dešava jedno i drugo. Za to nemam nikakav savjet i nikakvo pravilo, ali da vam kažem, filmovati, ekranizovati roman, to naravno reditelji i filmađi znaju bolje od mene, to zavisi od slučaja do slučaja, od vrste romana. Ima romana koji se nude za ekranizaciju, koji su kompletno u akciji, kompletno u nekom mačevanju, u nekim požarima, u nekim napadima, odbranama, prodorima, rušenjima fronta. Sportski filmovi su jako dobri, dinamika je tu je neizvesnost, rezultat. I vrhunski sportski film se zaista dobro odjekuje. Možda bude i simbol neke pobjede, nekog poraza, možda bude simbol, recimo, ima jedan fantastičan mađarski film, čije ime ne mogu da zapamtim, o 1956. godini mađarskoj revoluciji protiv komunizma u Budimpešti, kad je bilo 20.000 mrtvih u centru Budimpešte, i olimpijada na kojoj idu vaterpolisti Mađarske i Sovjetskog savjeza. I sudaraju se u polufinalu. Krv je tekla u bazenu, crvena voda u bazenu je bila. A sve vreme je simbolika šta se tamo u Pešti dešava i šta se dešava u, mislim da je Melbourne, na primjer, 56. godine, ne sjećam se više. Pa dosta je davno bilo. Da, 62 godine. Nedavno sam gledao taj film. Dakle, zavisi od filma. Zavisi od romana, da li može se ekranizuje. Derviš i smrt se sigurno. Meša Selimović je jedan od najvećih romana koji je ikad napisan na našem jeziku. Ispada u srpsku književnost, bez obzira što je Meša Selimović, kršteno ime je Mehmed, ali on je sam tražio da to bude u srpskoj književnosti i poslušan je. Izašlo mu se u susret. To je jedan od pet najvećih romana koji je ikad napisan na našem jeziku. To ne može da se prenese. To je apsolutno introspektivan roman, roman toka svesti, roman... Bez obzira na Voju Mirića i
Pavla Vujisića u filmu. Da, snimi se, ali šta? Da. Šta se snimi? I u Ani Kareninoj se zapamtit ćete kako je ova kobila slomila nogu i kako je ona ostavila, kako je na balu, kako je on plesao sa njom i kako je ostavila dete i kako je plakala s detetom, ali šta se njoj unutra dešava? To je možda prvi roman pre Joyce-a, 30 godina pre Joyce-a, je pisan 1870. neke. Ovo je prvi roman Toka svesti. Svesti, da. Da. Ona kad ide vozom u to carsko selo gde će se baciti kroz pod šine, ona svaku prodavnicu komentariše u glavi, gleda, a izlog do izloga. Znači ima 14 ideja, ima za 14 minuta i 14 drugih slike, drugih planova, drugih mini pripovedaka. To se jednostavno ne može snimiti. I onda govorimo, ja ljubosio djela je sastra snje i sebi, ja ljubivija je vosio gasnjet. Da. To je pre nego što skoči pod voze. Da. Eto, ja, na primjer, znam taj monolog napad. A kako se zvala, Kobila Vronskog? Zaboravila sam, da, sećam se tog monologa na ruskom, ali... Zvala se Fru Fru. Jeste, Fru Fru, jeste. Ali, pošto vreme odmiče, uključit ćemo i gledaoce malo, ali ono što, na primjer, meni je ipak treći čovek nešto što bi možda mogla da kažem da je bolje ili da je ostavio snažan utisak. Eto, jedan od redkih filmova koji je pomogao knjizi najstrašnije, a radi se o Grahamu Greenu, koji je veliki engleski pisac i realista, pripovedač, koji je patio i po ambasadama, po Aziji, po Africi i sve, i nije pročitan dok nije se pojavio taj film Carola Reeda i Orsona Velsa, naravno. I Orsona Velsa, naravno. I ona muzika na citri. Da. Sad ne možemo da se setimo, ni ja, ni vi, setit ćemo se kako se zove iz Beča ovaj muzičar godine. Malo pre smo spominjali godište. Setit ćemo se, da, blizu ste, ali nije tako. Da. Da, dakle, i muzika, i gluma, i kadrovi, nešto što je po mom mišljenju neprevaziđeno. Da. Grk Zorba. Ili Grk Zorba, da. Dok se nije pojavio film sa Anthony Quinnom, niko nije čuo za Nikosa Kazantzakisa, koji je takav pisac, da Evropa nema takvih 10 pisaca. Hristos je ponovo razapet. Hristovo posljednje iskušenje snimio je kasnije Daniel Defoe, onaj film sa Hristom. Da. Ne Daniel Defoe, nego kako zove Defoe? William Defoe, da. Daniel Defoe je pisao Robinzona. Da. Da. Jako, jako puno pomaže obrazovanju, jako puno pomaže omladinska literatura i film. Jako puno pomaže i niko ne treba ga osuditi. U subotu mi je bio naš najveći reditelj, Goran Marković, tu predaje na pozorišnim studijama na našoj akademiji. Pošto smo mi jako dobri drugari, onda smo seli da ručamo u fontanu i ja mu kažem, držim ta predavanja, ajde mi kaži savjet, ne da me siroma izgrdio. Kaže, ne može, kaže, niko ne može filmuje dobre romane, ne pada mi na pamet, to su gluposti. Ali to on je ipak iz ugla filmadžija to gledao, kaže, pa ne znam, Visconti je upropastio sa Mastrojanijem ovoga stranca Kamijevog, kaže, ne može egzistencijalizam da se i teorija apsurda da se pokažu u 90 minuta, to je nemoguće, kaže, nek snimi neko Rat i mir, film nikad neće biti snimljen kako treba, pa reku, ne znam, meni su onaj Bondarčukov iz 60. godina, ja ga znam na pamet, meni je to toliko lep film, kaže, da, kaže, odličan je film, kaže, ali nema veze s romanom. Da. I upravo je, on to zna bolje od mene. Ima primjera, na primjer, ja se sećam filmu Hronika najavljene smrti Markesova. Znam da glumi sina Alana Delona, film je katastrofalan. Dakle, koliko je roman dobar, ne znam da li ste gledali. Nemojte ni gledati, jer ćete... Ali Ljubav u doba kolere je odličan. Ali Ljubav u doba kolere je odličan, da. Da uključimo mi gledalce, ostalo je još malo vremena, poštovani gledalci, možete da se uključite, pretpostavljam da i vi imate neka lepa sećanja u vezi sa filmovima i tim nekim prvim vašim doživljajima i odlaskom u bioskop, naravno i knjigama koje ste čitali,
broj telefona 021-522-733, da, knjige koje smo čitali, a koje možda nisu ekranizovane, pa bi možda želeli da vidimo ovaj neku knjigu na velikom ekranu. Ja sve ovo sad pričam i držim tu stranu zato što o značaju knjige i značaju filma se nekad drugačije govorilo, a danas kako da govorimo kad knjigu čita 1% planete, a film, ako je velik film i dobro izreklamiran, pogleda više od pola sveta. To je 55% u odnosu na 1-2%. Ali ovaj, spomenuli smo fest na samom početku i ja sad stvarno živim u Novom Sadu i jedino ako neki filmovi dođu sa festa, odu u Novi Sad, onda nešto pogledam. Pa imamo to torrent, krademo filmove. Pa da. Pirate Bay. Ali doživljaj nisu bili samo filmovi na festu, nego i hronike festa. Hronike festa koje je vodio Nebojša Đukelić. I... Svi su pomrli. Da, svi su, nažalost, da. I Milutin Čolić, i Tirke, i Đukelić. I Slobodan Novaković. On je, Slobodan Novaković je. Fudbalski trener, sudija. Da, ali je neverovatan zaljubljenik u filmove. Dakle, imam utisak da ne samo da se, evo, da nema tog vašeg književnog festivala, ne znam gde se toliko govori o knjigama kao na tom vašem književnom festivalu, ali ne znam ni gde se više govori toliko o filmovima. Vi ste opet pokrenuli nekako, vi pokrećete te neke priče u Novom Sadu. Na Brodu imamo priču o knjigama, u Američkom kutku priču o filmovima. Da li nam to sada nedostaje? Sećate se da kad smo bili mlađi, da smo u društvu sedeli i onda analizirali filmove koje smo gledali, evo, kao što mi večeras radimo. Pa druga su vremena, brža su vremena, kompjuteri, televizija, kablovska, knjige više nisu onoliko značajne kao što su bile, pisci više nisu toliko važni kao što su bili 50. i 60. godina. Što kaže Mihajlo Pantić, kaže, kad je u moju osnovnu školu ušao Branko Ćopić, kaže, ja sam se smrzao, ja sam imao temperaturu 3 dana, kaže. Sad, kaže, ja kad uđem u moju osnovnu školu, niko ne zna ni ko je Branko Ćopić, ni ko sam ja. A Mihajlo Pantić je najvažnijih pisaca u državi. Da. Već, kad ste spomenuli Branka Ćopića, ima jedna anegdota kada su pitali decu u školi za Branka Ćopića, kao šta znaju Branka Ćopića, prva asocijacija je bila da je skočio s mosta, eto. Po čemu ovaj... Pa da, i da se s Brankom mosta... Da, jer, evo, to, da, i da se, da, ovaj, senzacionalizam je nekako nadvladao. Šta možemo da očekujemo? Dakle, svakog četvrtka, ne znam da li smo to rekli, da svakog četvrtka imali ste samo malu pauzu, sad za vreme ovih praznika u januaru. Da, i sad opet imamo prek sutra ovaj državni praznik, 2 dana se ne radi. Znači, neće biti sad u četvrtak. Neće biti, da, bit će 22. Pa nismo završili Hemingveja. Znači, još uvek je Hemingvej. Nismo Hemingveja i onda ću ja da se posvađam sa Surlom, pa da ipak pustim mog Žil Verna, pa treba ga bilo. S njime i počeo film, s njim sve su Amerikanci njegove filmove poređali. Tu je Nabokov. Ma Nabokov koji nije samo ruski pisac, nego je američki pisac i 2 verzije Lolite. Peter Sellers igra u prvoj čak. I ona plava sa Hugh Lyon. A ovo je Jeremy Irons. Da, Jeremy Irons igra u ovoj drugoj verziji. Da. Evo, već kad ste spomenuli Jeremy Ironsa, da, ne, nisam mislila na njega, mislila sam na Sema Shepherda. Ne znam da li ste gledali film Putnik. To je po delu Maxa Frisha Homo Faber. To je isto odlična ekranizacija. Dakle, jedna od boljih. I opet nije Amerikanac. Da. Da. Jeste, nego je Švajcarac, ali i Jevrejn poreklom. Šta još? Jer će biti Mark Twain. Da li ćete govoriti o Marku Twainu? Naravno, pa Tom Sawyer, pa to... Oni drže da je Huckleberry Finn najveća knjiga američke književnosti. Oni i dan danas to drže. Što uopšte nije isključeno. Meni su Memoari prote Matine Nadovića važnija knjiga od svih knjiga koje su napisali u 20. veku, sem recimo nekog knjiga Crnjanskog i Ive Andrića. Ono je bilo u neko nečuveno vreme, 804.
Imali smo sreće da nam tako pismen čovek bude u samom vrhu ustanka. To sam rekao Vuku Draškoviću. S tobom smo isto imali sreće da nam... Da, mala digresija, da. U političkom vrhu bude jedan velik pisac. Da, ali negde u tom prvom, jel tako, razgovoru i vašem predavanju govorili ste o bioskopu, o bioskopima i kako smo mi doživljavali filmove u bioskopu. Sad ste spomenuli da mi uglavnom skidamo filmove, jel tako, i gledamo ih u nekom kućnom ambijentu. Da li je to isto? I kako vi kao neki filmofil, kako sad vi možete da doživite neki film, da li biste mogli da gledate 10 Božjih zapovesti sada? Kako vi isto. I da li bi to bio isti doživljaj kao u bioskopu? Ja bih vrlo rado gledao 10 zapovesti opet večeras, to je sasvim neka druga emocija. Ono je bilo, ne može se upamti film, vi ne znate šta ste prekšinoć gledali, zato što niste išli u bioskop, pa čekali devojku ili momka da dođe, pa da li će doći, pa kažu zašto kasni, pa kupovali karte, pa onda diskutovali pre, pa diskutovali posle. Pa ona u pamćenje ulazi i ona čežnja da film stigne u vaš grad. Ona čežnja 3 nedelje i ona reminiscencija 2 nedelje kako je bilo. I ono kada dolazi film na ženičku stanicu, onim... Ja sam napisao i objavio da je meni jedan od najvećih civilizacijskih šokova u životu bio kad sam se ja iz Kaća doselio u Novi Sad. A to je sad 15 minuta. Da. U Kaću je bio jedan bioskop koji je imao jedan film nedelju dana, s tim što ponedeljkom nije bio film, nego ostalih dana, a ponedeljkom se menjao film. Čekao se nastanici da snima. To je bilo tako po selima, da. I onda sam došao u Novi Sad, u gimnaziju, u Novom Sadu 6 bioskopa, od toga 2 bioskopa imaju matine. 6 bioskopa po 3 predstave dnevno, 4, 6 i 8, kasnije su uveli u 10, i to ne za Porniće, Porniće su tek na kraju bili, da sam se ja već oženio, ali... Danski filmovi, to su bili. Da, švedske akcije. Da, i danski. Da. Mi smo novu godinu čekali u bioskopu. Novu godinu smo čekali u bioskopu, i to mnoge porodice. Dođemo u 8, jedan film, u 10, drugi film, onda se u ponoć svi izljube, onda tombola i prase na tomboli, i onda oko 1 sat puste treći film. I svi srećni i ciče, i taj treći film vole da gledaju kao i one prvi što su gledali u 8 sati. I ja i dan danas znam koji su to filmovi. Da li sada odlazite u bioskop? I kako doživljavate? Pa odem, zato što imam dobro društvo, to je doktor Bulatović, i to on je agitator veliki za film. Gledamo tako probrano te šta, kandidate za Oscara, to kad izađe spisak, onda Sosa Bulatović otvori kladionicu da... Da, ko će da pobedi. Ko će da pobedi. Ko će biti najbolji glumac i najbolje glumice. Onda prkosi nama što smo bez veze pogađali i tako. Ne znam ko je Lana. Mislim da Lana niko nije pogodio. Ali iskreno da vam kažem, ja i zaboravljam nekog ko stvarno prati filmove od malih nogu. Ja u poslednjih godina čak i zaboravljam ko su dobitnici Oscara. Evo, setila sam se da je Affleck dobio valjda prošle godine kao najbolji glumac, brat Affleckov, ne znam kako se zove, ovi mlađi će me verovatno podsjetiti. Nisu to godine, koliko je to vreme onda bilo da se pazi, da se piše, da se... Ja sam imao spiskove svih filmova koje sam gledao u životu. Sve negde do ženitbe. Mislim da je hiperprodukcija, da sad ima toliko filmova. Taj datum u toliko i toliko sati u tom i tom bioskopu. Reditelj, 2 tačke, ime filma, povlaka i 3 glumca. Sve sam to, sve knjige koje sam pročitao u životu sam imao spiskove. Ne da vam kažem koliko sam pročitao, nije baš pretarano mnogo. Da. Znamo koliko imate knjiga i o knjigama. Da, došli smo do samog kraja. Ono što zaključujem svaki put, a ja sam rešila da svakog utorka, koliko izdržimo, vodimo ovakvu vrstu razgovora, dakle da više govorimo o kulturi i umetnosti, manje o politici, ali izgleda je potrebno da insistiramo na ovome, bez obzira što naši gledaoci, jedino kada govorimo o politici, onda imaju šta da pitaju, imaju šta da komentarišu. Još uvek nisu navikli da sa nama razgovaraju i o muzici, o filmu,
prošlog utorka je Laslo Silađi, ovaj vajar bio, ali mislim da ćemo ih polako navići. Potreba ih uvući, ja mislim da siguran sam, najiskrenije kažem, da nema ništa lepše. Da, ne, treba biti samo uporan kao što ste i vi. Ako mi neko kaže šta je lepše od filma i od knjige i od eventualno sportskog događaja. Evo, ja ću nekako taj pelcer od vas da preuzmem. Vi ste bili uporni, istrajni kada ste započinjali sa tim književnim festivalom na Brodu Cepeli. Niste ni mislili da će to toliko dugo trajati, ali taj festival raste. Kada možemo da očekujemo ovaj... Sad nešto renoviramo palubu tamo na Cepelinu. Ja pričam ko da je moj Cepelin, ali će biti već od aprila, će biti književni večer i onda kad krenemo... Mi smo došli do kraja, ali pošto zvoni telefon, ipak ćemo uključiti gledaoce ili gledateljku koji su rešili da podele sa nama. Jer imamo nekog na vezi? Halo, dobroveče. Utišajte ton. Halo, dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Jedno pitanje za gosta. Kažite. Koliko danas... Ne čujemo. Molim vas, koliko danas država Srbija ulaže iz budžeta u kulturu? Dobro. Eto. Kulturu u odnosu na 5-20 godina. Dobro, dobro. Eto, političko pitanje u vezi sa kulturom. Koliko ulažemo u kulturu? Ne znam koliko, ali malo, pa mi smo u krizi velikoj, mi smo i država koja je bombardovana najstrašnije od 45. do danas, niko nije tako bombardovan kao mi. Mi imamo rasturenu infrastrukturu, rasturenu privredu. Malo izdajemo, ja kad bih kazao procenat koji ne znam, to opet ne bi mnogo govorilo zbog našeg bruto proizvoda, jer kad Nemci izvoje 2%, to mora biti 100 puta više nego mi da izdvojimo 0,5% ili 1%. Znam da se svi žale, nije mi baš sad blizu podatak. Da, malo se izdvaja za kulturu, ali evo tu smo mi da vodimo ovakve razgovore i da promovišemo kulturu. Moramo da završimo, malo smo i probili termin, ali sve jedno, ja vam se zahvaljujem što ste se odazvali mom pozivu i što ste pristali da večeras govorimo i o filmu. Nadam se da ćemo imati priliku da se sa vama... Šta pristao, pa ja volim. Da, ali, kažem, navikli smo da sa vama govorimo o knjigama, o festivalu, no nadam se da ćemo, kada počne festival, imati priliku da se ponovo družimo sa vama. Hvala. Da. Hvala još jednom, poštovani gledaoci, hvala i vama. Evo, kao što sam obećala, svakog utorka ćemo se truditi da dovedemo nekoga ovde kod nas u studiju, da govorimo o muzici, o književnosti, o filmu, o vajarstvu, slikarstvu, ali četvrtak smo ostavili za politiku, tako da evo u četvrtak ćemo govoriti o srpsko-hrvatskim odnosima, a sve u vezi sa ovom posetom našeg predsjednika gospodina Vučića Hrvatskoj. Moj gost će biti Janko Veselinović. Laku noću.